Srđan Ratković, trener Urban Jutsu, boravio je u Lisabonu, gde mu je uručena 6 nagrada Kuće slave. Juče smo se vratili iz Lisabona, primio sam 4. nagradu Kuće slavnih sveta, a 6. je po redu ako računamo i Evrope. Ova nagrada koja je sada primljena je u stvari i 4. po redu, proglašena za najboljeg trenera sveta. To je jedno priznanje za moj rad, u stvari potvrda svega ovoga da sam 4 godine među najboljim. Pored vas je Srđan Marin, član vaše kluba, išao da primi tu nagradu, iako je on dete. O kakvoj nagradi je reč kada je on u pitanju? Da, Srđan Marin je prvi od maloletnih koji je ušao u Kuću slavnih, koji je pozvan da primi nagradu i nagradu je primio, naravno ne majstorsku, primio je nagradu najboljeg takmičara sveta, znači fair play borca. Da li tamo održan je neki seminar, neko takmičenje? Održan je seminar, bilo je 37 majstora iz sveta koji su ušli u Kuću slavnih i dobili nagrade i svaki od njih je držao seminar gde sam ja držao 2 puta po 45 minuta. Bilo je tu raznih borilačkih veština, od ninđice, kapapa, vinčunga, karate, par stilova, zatim džiu-džice, svega, baš svega onako i dosta stilova samoodbrane, policijskih stilova samoodbrane i razna rukovanja raznim oružjima za samoodbranu i sredstva za vezivanje, privođenje u policijskom poslu. Koliko učesnika je bilo i iz kojih sve zemalja sveta? Pa 37 majstora, znači 37 zemalja sveta je bilo ovaj put. Nije bilo nekih 6 zemalja koji su još pozvani. Verovatno da nisu mogli avione ili to. Ima mesta koja treba, mi isto tako kada idemo, evo pozvani smo sledeće godine na Cabo Verde. Cabo Verde je ostrvo u Africi koje se nalazi negde na sred okeana. Negde, kažem negde, zato što u stvari hoću da kažem da je jako teško da se nađu karte za avion ili su to letovi gde si u tranzitu i po 10-12 sati da čekaš. Dok, na primjer, ovako Portugal, to postoji let koji je u jednom pravcu, direktan let, nema tranzita, nema ničega. Pa neki ljudi iz nekih delova sveta ne mogu da dođu baš zbog tih tranzita, ali u stvari neki gube i po 2-3 dana u toj vožnji. Znači, da kažemo, 37 majstora, 37 zemalja. Bilo je iz svih zemalja dosta učenika koji su došli da prisustvuju seminaru, jer ne mogu da uđu u Kuću slave, ali došli da prisustvuju seminaru. Seminar nije bio skup, obično su seminari borilačkih veština, kad izađete negde ovako u svet, oko 40 do 50 eura, seminar je sada, znači, majstora Kuće slavnih, bio 30 eura, to je stvarno, a trajao je ujutro od 9 uveče do 6. Znači, onako, dosta, dosta dobar seminar i dosta učenika i učesnika je bilo i sve u svemu prelepo, stvarno prelepo. Jedan doživljaj koji, eto, neko doživi po nekoliko puta, neko nikad. A da li je još neko iz Srbije dobio ikada tu nagradu Kuće slave? Da. Ove godine ja sam nominovao Dušana Radojkovića. Dušan Radojković je majstor Wing Chunga Kung Fua iz Požarevca i on je prošao nominaciju i kontrolu boardinga celokupnog tog sastava koji odlučuje ko ulazi u Kuću slave, šta je uradio taj u životu, ko je on, čime se bavi, koliko seminara je prošao, koliko majstora je izbacio. Tako da sam ja nominovao Dušana Radojkovića i Dušan Radojković je prošao nominaciju i on je dobio, verujte mi, jednu jako, jako lepu nagradu, što je mene oduševilo, a to je excellent u svojoj veštini, znači odličan u svojoj veštini. To je kung fu i time je dokazao da i u Srbiji postoji kung fu koji je više nego dobar.